Nova vlada sprema i novi zakon o kleveti, a namerava da ga progura u Skupštinu već za mesec dana. Na osnovu tog zakona, kako najavljuju, bit će izricane drakonske kazne. Sve je to usmereno prema neistomišljenicima i kritičarima režima, upozoravaju novinari i predstavnici opozicije. Alo, revolucionar, igraš? Šak ti? Mišljenje nije zločin. Zaustavimo kriminalizaciju klevete i uvrede. To ti je kao u vicu, baba za dedu, deda za repu. Direktora postavila partija. On postavio komisiju. Komisija postavila njegovu ćerku na rang listu iznad mene. Alo, studirala sa mnom, jedva završila. A ti, Majkoviću, u Sloveniji. Majkoviću, tražite upravnik. E, možda te prebaci u Sloveniju. Mišljenje nije zločin. Zaustavimo kriminalizaciju klevete i uvrede.